Chtěl si do něj pobědneš, a? Ne, na běžení. Kde či? A vidíš sad na auto fut, a vidíme, kolko vlaziš. Ovo se snima. A da vidimo kako ćeš da ga nadaš. Isto, prođi na auto put gori i dok to razgata nima da izađeš kod mene. Muzika ti je vrlo. Muzika ti je. Nema da zapustam. Nisi mogao stariju da nađeš. Nisi mogao stariju da nađeš. Ali ovo je pas. Ljudimo, ljudimo.
crkva modernizacija. Ja, smrzle mi noge, ne osjećam ih uopšte. Pa to je to, ja vidim što me nema ranica ništa. Vozi me kući sad. Dosta se prošlo za ovo. Idemo.
ovde nešto, možeš da iskočiš ovde. Po saltu. Samo zajebo sam, simo sam ovu kapu dolje, da.